Nije,
žale da uopšte ništa ne mogu ovo uhvat, samo da prati malo relijne veze. Da uopšte ove mreže ne mogu uhvat. I opet otpivamo nešto. A oni da uopšte ne mogu hvatat ove mreže, samo relijne nešto prati. Jako malo radi sad. Gdje spojim? Spatrač! Ste iskreirali novi izdanak. Da vam Konfederacija. Zanimljivo je, ja znam njihovo kretanje. Svaku njihovu, kad krene na svoj, taj je ja znam. Thank you.
gdje ćemo? Evo, evo, sad ćemo gdje. Evo, idi ovaj, daba. Ajmo, neko baš tu vidjeti.